Znate za zabranu prodaje alkohola posle 10? Ako ne možete da pijete, zašto bi pušili i grickali? Pitamo vas kako komentarišete zabranu prodaje grickalica i cigareta posle 10? Bez alkohola. Da. To znam, to u prodavnicama. Mislim da ta zabrana prodaje alkohola uopšte nije ništa uticala da se smanji broj pijanaca. Pošto sam bio nekada pušač, ne mogu to da kažem da se zabrani. Kupe alkohol u 21:59 pa piju posle cijelu noć. Znam da. Kod mene su pijeni u 3 noću bez obzira na to. Ne pušim pa gricka, mora se gricka. Pa to mi je pilo vodu nekad kad sam volao da popijem po neku, a sad ne. Ima pravo i to ljudi da piju i da griskaju. Bolje nego drogu. To bi bilo dobro, onda ne bi morali ništa da radimo, ni da pijemo. Pa bilo bi manje debelih ljudi. To mislim. A s obzirom da slabo pijemo, onda Mogu da pušim i bez alkohola. Radio